Hvala ti, Gordana, vama dobro jutro. Hvala što ste gošći RTS-a. Hvala vama na pozivu. Dobro jutro vama i svim vašim gledalcima. Da, nemačka nacionalna kompanija Deutsche Bahn počela je testiranje brze pruge Novi Sad, Subotica. Šta se u ovom trenutku dešava, kako protiče testiranje i kada će konačno krenuti brzi voz na toj deonici? Jeste, upravo tako, Ivana. U ponedeljak smo otpočeli zvanično testiranje ove deonice Novi Sad-Subotica. Zvanično je u 23. septembra počelo. Od 24. septembra, utorak, je krenula prva vožnja. Ta prva vožnja je išla brzinom od 50 km na čas po nekom planu koji je unapred Deutsche Bahn napravio sa našim ekspertima ovde. Trebalo je prva dva dana da se vozi u toj brzini. Međutim, već juče je brzina bila podignuta na 70 km na čas. Danas će probati već da podignu na 100, 120 i 140. I ukoliko sve bude kako treba, mi se iskreno nadamo i verujemo u to da bi sutra već mogli da dostignu i brzinu od 200 km na sat. To je izuzetno važna informacija jer zapravo govori da nema nepravilnosti velikih, da je urađeno sve kako treba i da sve ide po nekom planu kako je i predviđeno. Inače, Deutsche Bahn će biti ovde kod nas u Srbiji do 4. oktobra. Nakon toga mi nastavljamo sa testiranjem do 10. oktobra i nadamo se konačnom izveštaju 8. novembra. Ukoliko sve bude i dalje išlo ovako kako ide do danas, mi se nadamo da ćemo do kraja novembra uspeti da otvorimo ovu deonicu. U svakom slučaju to će se dogoditi ove godine, jer prosto moramo da sačekamo sve sertifikate da budu obezbeđeni, da budu potvrđeni. Inače, holandska kompanija Ricardo Certification radi sertifikaciju. Ona je odradila i sertifikaciju prve dve deonice Beograd-Novi Sad, tako da sad rade i ovu deonicu. Naravno, i sve usput građevinske dozvole i sve ono što je neophodno kako bi se ova deonica pustila. I važno je da podvučemo da će puštanjem u rad te pruge vožnja trajati od Beograda do Subotice, odnosno do granice sa Mađarskom, sat i 10 minuta. Da li je to tačno? Tako je. Zapravo, vožnja će trajati tačno 76 minuta, onako kako sada merenja pokazuju. Beograd-Novi Sad je 36 minuta i Novi Sad-Subotica treba da bude u trajanju od 41 minuta. Znači, do granice sa Mađarskom mi ćemo dolaziti za 76 minuta, tako kako danas pokazuju sva merenja. I zaista to je izuzetan, ne napredak i pomak, pošto to su dve neuporedive stvari. Inače, mi smo do sada putovali do Subotice iz Beograda za 4 sata i 37 minuta. Tako da prosto je to već sad neverovatno, jer vrlo brzo, već tokom sledeće godine, moći ćemo u toku jednog dana da odemo na kafu u Budimpeštu i da se vratimo. Da, nekoliko kolega u oči dnevnika, kada su čuli da ste vi gošća, su pitali, a šta se dešava sa mađarskim delom upravo zbog putovanja do Budimpešte, jer je to nekako građanima bitno, koliko će im trajati celo to putovanje što se tiče i srpskog dela i što se tiče mađarskog dela teritorije? Što se tiče mađarskog dela teritorije, evo, ista firma kineska koja je kod nas radila, upravo sad njihovi eksperti sele se na mađarsku stranu i nastavljaju svoj rad. Ja sam juče imala priliku da se sastanem sa delegacijom, kompletnom kineskom delegacijom koja je ovde radila u proteklom periodu i proteklim godinama na izgradnji ove deonice. Oni se svi sada sele nakon što se pusti ova naša pruga na mađarsku stranu. Tokom sledeće godine bi trebalo da bude puštena i pruga do Budimpešte. Ja sad stvarno ne mogu da pričam o tome koliko će trajati vremenski sa njihove strane, ali u svakom slučaju, evo, ako imamo 76 minuta do granice sa Mađarskom, ostaje nam još taj deo mađarski. Mi smo svakako za manje od 3 sata u Budimpešti, verovatno, tako da će iz Beograda, naravno, tako da će to zaista biti jedna neverovatna stvar, jer prosto to nam je spajanje sa jugoistočnom Evropom,
tu je čvorište, tako da ćemo moći da putujemo u sve evropske zemlje, jer iz Budimpešte, kao što znate, može da se ide dalje po Evropi i zaista je ta mreža razvijena i funkcioniše odlično. I to je jako bitno čvorište, znači nije bitno samo za naše građane, nego i za cijelu jugoistočnu Evropu, zar ne? Tako je, kako da ne. Znači, Evropa izuzetno puno koristi vozove kao prevozno sredstvo i kako da vam kažem, kad uđete u taj voz, brze vozove, naravno, kad uđete u taj voz, taj komfor je potpuno identičan komforu aviona, možda čak i udobnije, jer gledate predele koji su neverovatno prirodne predele, jer pruga uvek ide kroz prirodu i taj put zaista prođe neverovatno brzo uz neku kaficu. Kako će izgledati vozovi na toj relaciji? Pa evo ovako kako sada izgleda Soko. Ako ste imali prilike da se vozite od Beograda do Novog Sada, neverovatno koliko brzo prođe. Da li pročitate mailove, otvorite laptop ili sa nekim popričate, zaista udobna kožna garnitura, stočić i možete da popijete kafu i vi ste za 36 minuta u Novom Sadu. Izuzetno bitna stvar, pre svega bitna u samoj razmeni kadra. Znači, mi već sada osjećamo jako puno ljude koji žive u Novom Sadu i masovnije se zapošljavaju u Beogradu i obrnuto. I isto to očekujemo da će se desiti i kada bude bila otvorena sa Suboticom. Jer prosto vi, ako dođete iz Novog Sada za 36 minuta do centra Beograda, nema razloga, jer s jednog kraja Beograda u drugi se često u špicu, znate i sami, vozite i duže. Kada govorimo o brzim vozovima, ne smemo zaboraviti problem kašnjenja vozova. Učestalo je bilo u prethodnom periodu. Šta se u tom smislu dešava? Mediji su spekulisali da je glavni uzročnik krađa kablova. Šta to znači? Da li je to tačno? Da, nažalost je tačno i nekako kad vidite koliko se... Hajde da krenemo od predsjednika Republike koji zaista ima viziju i koji želi da promeni život svakom građaninu, pa i u ovom prevozu transportnom, jer to će zaista promeniti Srbiju u svakom smislu te reči. Pa onda na dole svih nas, Vlade Republike Srbije i svih učesnika, ljudi na kraju krajeva, inženjera, zaposleni koji se trude i rade da se to vidi. Ja sam imala priliku u Novom Sadu pre dva dana da razgovaram sa šefom stanice koji radi 46 godina, kaže on. Čovjek od sreće ne može da veruje šta je uspeo da doživi. Kaže, sad neću ni da idem u penziju, ako mogu, ja bi sad ostao, ovo je milina da se radi. I onda dođete u situaciju da neko pokrade u avgustu mesecu kablove na brzoj deonici Beograd-Novi Sad. To nam se desilo upravo i juče, isekao je neko kablove. Neverovatno zašto ljudi to rade sebi, ali dobro, znači kontrola, obezbeđenje, bezbednost se podiže na dosta više nivo, tako da se ja iskreno nadam da će to vrlo brzo biti sankcionisano. Imamo pomoć i policije naše. U svakom slučaju bit će to završeno. Ja sam na tom sastanku sa kineskim partnerima zamolila da nam pozajme sada te kablove iz prostog razloga što su to posebni kablovi pravljeni samo za tu prugu i mi sad sve ovo vreme čekamo da oni po našoj poručbini stignu iz Kine kako bi mogli da ih zamenimo. Jer smo mi imali neku količinu koja je bila planirana, da kažem, u takve svrhe ne, ali za zamenu dok se pruga radila, ali prosto se konstantno i kontinuirano dešavaju krađe i to je već sad sve potrošeno. Hoće li biti video nadzora? Hoće i već uveliko radi i bit će pojačan video nadzor, neće biti ni samo klasičan, tako da se ja iskreno nadam da ćemo tome stati na put. I evo, ako mogu da iskoristim priliku, stvarno da pozovem sve građane i sve one koji dozvole sebi da otkupe takvu robu, da to ne rade, da će biti stroge kontrole, jer prosto, mislim, zaista nije normalno da ovakve stvari radimo. Da ne pričamo o materijalnoj šteti. I za kraj, na kratko, Srpska železnica pre nedelju dana je obeležila 140. rođendan, je li tako? Jeste. Koji su ciljevi, kuda se ide u budućnost?
Pa Srpska železnica zapravo cele ove godine obeležava tu godišnjicu veliku. Nekako je to poistovećeno sa prvom prugom koja je izgrađena u Srbiji 1884. godine 15. septembra. Taj datum je uzet kao datum rođendana Srpske železnice Beograd-Niš. I nekako vidite kako je to koincidencija. Baš u ovoj godini mi otvaramo tako značajnu deonicu kakva je Beograd Subotica i mislim da u tom duhu i nastavljamo i svi planovi idu u duhu rekonstrukcije, modernizacije, izgradnje, tako da će sve postojeće pruge su u planu rekonstrukcije i modernizacije, nove naravno da se grade, prosto se otvaramo i ka jugu i ka severu, tako da evo, idu planovi u smislu ozbiljnog širenja infrastrukture železnice u Srbiji i ja se iskreno nadam da sledeći rođendan će već biti sa mnogo više deonica. Hvala. Hvala što ste bili gošća RTS-a. Pratimo šta se dešava.